Jedan od tih ljudi koji se tamo baškare po tim kućama je izvesni Benjamin Spahović. Da. On je sebe predstavio kao MMA borca. Međutim, ti si na neki način razotkrio o čemu se tu radi. Nisam ja ništa razotkrio, ja sam samo mu kazao da ja njegove borbe nisam gledao i da ne znam da se on takmiči. S obzirom smo pitali u nekom intervju za to, ali zato znam njegovog brata, rođenog Tomislava Spahovića, koji ja govorim garantovano da dok se takmičio, da je bio u toj kategoriji najneprikosnoveniji na ovim prostorima. Znači, on je bio zaista brutalan borac i dalje je trenutno sprečen da se takmiči, ali kada se ponovo bude vratio u takmičarske vode, ja mislim da ga ne deli mnogo borbi od tipa Bellatora ili možda čak UFC-a, s obzirom da je jako mlad. Oni su sportska porodica, smatram da tom mom koje to upravo koga sada spominjemo, ja zaista nemam ništa protiv nikoga, ne želim ja sada da ispadne da ja neku ni podaštam, ali mislim da takav format programa, pogotovo to sa kakvim ljudima je on okružen tamo, da mu nije nažalost trebalo sada. Možda je mlad, pa je mislio da će na taj način steći popularnost, ali ja sam upravo malo preobjasnio razliku između popularnosti i toga da budeš poznat. Meni bi bilo draže da je krenuo potpuno identično bratovim stopama i da je radio takmičenje prvo manjeg nivoa, pa onda respektabilnijeg, s obzirom da je mogao mnogo da i dalje naravno može da mnogo nauči od svog brata i mislim da će mu biti lakši put do te neke, da kažemo, ako se bude time bavio, borilačke slave, s obzirom da će njegov brat moći da utiče na njega, da mu govori za koju organizaciju treba da radi, za koju ne, koji menadžer je preferant, koji nije, na koji način da skine kategoriju, kilažu za kategoriju, kako da se hrani, kakva taktika da mu bude, da li da dok traje borba prvu rundu se šteka s obzirom da su genetski oni jako mišićevi, imaju vrlo lako da se umore, pa da onda u drugoj da gas ili da proba odmah da savlada svog protivnika. Tako da mislim da je trebao popularnost da potraži na neki drugi.